Ćao, ovo sam ja, zovem se Nina, idem u drugi razred Zemunske gimnazije i imam 16 godina. U slobodno vrijeme volim da se šminkam, to je nešto što sam u posljednje vrijeme malo zapostavila, ali nadam se da ću se uskoro vratiti tome pošto to jako volim, jer od malena volim umjetnost i od uvijek sam umjela lepo da crtam. Pored toga, volim u slobodno vrijeme da gledam serije, filmove i ponekad da pročitam neku knjigu, ali iskreno rijetko, iako volim da čitam. Volim da se družim sa prijateljima, volim da izlazim napolje. Nekad me mrzi iskreno i to se često desi pa ne idem nigde. Volim, ne smetam i da budem sama, ali volim i da izađem, da se družim sa ljudima. Poznajem stvarno dosta ljudi, ali samo nekolicinu smatram prijateljima na koje mogu da se oslonim kad mi nešto treba i koji mogu na mene da se oslone. I stvarno je jako mali broj ljudi kojima verujem, ali opet i oni koji mi nisu toliko bliski su tu sa nekim razlogom i značajni su mi uspomene sa svima i to mi je jako bitno zato što ljudi dođu i odu, a uspomene ostaju. Posle ovih slika ćete vidjeti neke videe mene kroz dan u kojima kroz neke primjere malo više objašnjavam sebe. Prvo sam se probudila 9 sati. Pošto moji roditelji tokom godine dosta nisu tu, ja budem sa bakom, sad imam čudnu naviku da apsolutno ne mogu da čistim spram kad je neko kod kuće. Tako da, znači mogu to bukvalno samo kad sam sama i eto sam uhvatila vreme dok ona nije tu da usišem. Stigla sam u školu, imamo hemiju, našminkali smo se, to ja sam našminkala sa slikanjem, volim se šminka, tako, evo i škole, to su moji prijatelji. Ovo su paviljoni, kraj u kojem živim u Novom Beogradu. Nisu toliko lepi, da budem iskrena, ali ih volim. Moja soba neuredna, dosta. Moja kosa je brown sa ofarbanim plavim krajevima. Mislim, nisu krajevi, ali kao plavi balajaž. To je nastalo tako što sam ja htjela da se ofarbam u roze. I frizerka mi to nije dozvolila. Mislim, nije da mi nije dozvolila, nego je bila kao nemoj, uništit ćeš kosu, prvi ćeš se oštetiti, ja sam se onda uplašila. Odlučila sam se samo ovako ofarbam, to je bilo pre tipa, ne znam, par mjeseci dosta. I sad je izraslo, bilo je više plavo, tako da životno želim se ofarbam skroz u plavo, ali to se nikad neće desiti, ali ne znam, možda u roze. Preću skroz u roze nego u plavo. Ovo snimanje zadnjom kamerom je uzrok toga što mi ne radi prednja, jer sam polomila bila telefon i ništa ne radi. Kada sam sama kod kuće, da se nalažem uvijek nisam sama kod kuće, volim da jedem tople sandviče i to ću sad napraviti. Posle napornog radnog dana, a i pre napornog radnog dana, volim da gledam neku seriju i bukvalno gledam neku seriju. Trenutno gledam seriju koja se zove Skins. Radi se o životima britanskih tinejdžera i zanimljivo mi je da gledam kako je to kod njih. Mislim, znam da nije tako, ali stvarno se razlikuje nego kod nas i svi su nekako zanimljivi, slobodni i opušteni. Nekako kad gledam serije, zamišljam kao da je moj život takav, a nažalost nije. I to je to od mene, sad ću da skinem šminku i ne sve više da pričam, lako noć.